Kad samo tu na sredinu da ga pokriče. Čekaj da zveže. Čekaj, veže sad. Aj. Dobre, zvadili smo pola i više. 3/4 smo zvadili, možemo ići. Ovo da si za drugu godinu ostavimo. Nisi na rajonu. Imala krava na štablu sena pa je krepala. Robek, sin! Mi smo gotovi kaj gledamo. Imala krava na štablu sena pa Para krepala. se odustaje. To Ajde. čovjek radi. Ajde, krunči, ajmo, krunči, ajmo. Ajde oslobodi malo. Bravo, Kruno. Ajde prevrni na ovu stranu. Ajde drži. Pazi Štef za sebe da ne upade. Ajmo ga prevrnuti tamo. To. Dobro je. Prva liga. Bravo, Krunči. Bravo, Krunči. Puste na tebe ide. Ne igraj se. Nemoj, sad bi ovoga morali. Dole potegnuti. Ej! Znaš kako se Mladen! Stop, probajte vam dole iza ovoga dok mi ovo oslobodimo. Može